Srbiji više nije potreban stand-by aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom i zato je od fonda zatražila prelazak na aranžman iz predostrožnosti i to 6 meseci ranije, izjavila je guvernerka Jorgovanka Tabaković. Ujedno, visoka likvidnost, uključujući rekordne devizne rezerve, relativno nizak javni dug i dobar napredak strukturnih reformi, samo su neki od pokazatelja ekonomske i finansijske stabilnosti u zemlji, uprkos geopolitičkim kretanjima i drugim rizicima, navodi se u izveštaju MMF-a, koje je na konferenciji za novinare prenela guvernerka Tabaković. Ono što najviše građane zanima, to je da održivost silazne putanje inflacije će, verujem, biti ciframa dokazana u oktobru mesecu kada inflacija ulazi u jednocifrenu zonu i to značajno jednocifrenu, ali da sačekamo i flash podatak Republičkog zavoda za statistiku. Aranžman sa MMF-om je uspešno i na vreme završena. Srbija će ove godine prvi put imati BDP veći od 68 milijardi evra, koji bi sledeće godine trebalo da iznosi 74 milijarde uz rekordne direktne strane investicije, izjavio je ministar finansija Siniša Mali. Međunarodni monetarni fond je potpuno opravdanim ocenio i kredibilnim povećanje plata i povećanje penzija, sve ono što nam je u budžetu za narednu godinu. Ovo je po meni veoma važna vest i za naše penzionere, naravno i za sve građane Srbije. Mi ćemo od 1. januara, kao što smo i obećali, ići sa povećanjem plata u javnom sektoru od 10%. Povećanje životnog standarda građana od sutra će se ogledati i kroz povećanje penzija za 5,5%, a od januara za dodatnih 14,8%, dodao je Siniša Mali.